Gavrić studiozan u svom izlaganju. Nakon nominacije u kojima su nominovani Jelena Pešić i Bojan Đukić, učesnici treće sezone reality programa Zadruga otpočeli su igru istine. Lepe Mić je postavio pitanje Mirku Gavriću: navedi 5 najljigavijih ljudi u realitiju. Kada je Ermina ušla u reality, rekao sam da će da pokida, već sutradan ona je bila dobra sa celom kućom. U ovoj četvorci tvoje mišljenje izgleda najneiskrenije, ti non stop menjaš iskaze. Rekao sam ti da priča o trudnoći deluje neiskreno, rekao je Gavrić i iznao niz činjenica kako bi to dokazao, a tiču se datuma koji se ne poklapaju. Neka izbaci Lejla papire, ja imam sve dokaze kod kuće. Obraćam se mojoj tetki Lejli, kod Martina su svi papiri, neka izbaci doktorski nalaz. U Beču ne možete nikoga potplatiti i zašto bih to radila. Gadno je što se o ovome uopšte diskutuje, tvrdila je Ermin.